I u nekoliko minuta čitav život stane. Bar njegov. Marko Bulat u Grand Magazinu. Dobar dan i dobrodošao, Marko. Dobar dan, bolje vas našao. Kako si? Odlično, hvala na pitanju. Evo, slušali smo pesmu Zauvek mladi, koju si nedavno i objavio, ali i snimio 90. godina, tačnije 96. 96. je moj prvi album. Jeste pesma koja je veliki hit bila tada i ostala i sada za te neke ljude koji su propratili to neko vreme, koji su malo starije ili srednje generacije. Da. Koji su bili upoznati s ovom pesmom, pošto ta pesma nije ekranizowana, uradili smo remake, ponovo sam otpeo pesmu i uradili spot. Kao što sam ti i ovako, dok nisu upaljene kamere, rekao da planiram za tu dosta pesama koje nema i nisu ekranizowane. Planiram za jedno delo u kafani, imao sam konja vrana, svanula, pa šta, te tri sigurno sad u ovom nekom periodu uradim neke spotove, jer za dve godine biće 30 godina moga pevanja. Pa da napravim nešto, eto, tako da obeležimo. Da obeležiš. Malo li je? Čuj, malo li je? Ozbiljan rad je iza tebe. Ali kako se javila zapravo ideja? Zbog čega si bio možda inspirisan upravo ovu pesmu da snimiš? I si smatrao da ona, kažeš, bila je hit, ali da li si nekako hteo opet da se ona čuje? I sada je hit za te neke ljude, i za mene je hit i dalje. Za neke ljude kao da je nova pesma, koji su mlađe generacije. Da, kao recimo ja. Koja sam bila prvi, drugi razred kada je objavljena ova pesma. Pa interesantno, eto vidiš, 96. tematika je taj odlazak iz zemlje negde za bolje sutra. I dan danas je ista tema aktualna. Ljudi dalje žele da idu negde da misle da je bolje i kao da je proročka pesma, inače od moga prijatelja Nikole Grbića, koji je toliko toga lepog napisao. Otkud ona prva, pa ne znam. Za nju sam bio najspremniji što se tiče nekog materijala koji sam imao snimljen i onda samo da zaokružim to u spot, a onda ćemo dalje da vidimo. U spotu ima, kad ja rekoh, ima dosta istine. To je tvoja porodica, je li tako? Jeste, oni te za trudnoću, to sam ti rekao, to kad je supruga ostala trudna sa Doroteom, to su te dve crte koje su me obradovale i eto je na kraju skakuće, kao što ste vidjeli, 5 godina kasnije, od trenutka dok je bila samo crtica, eto, ćerkica i Sava, što kažeš, eto, stane neki život i u tih par minuta. I uradio sam to iz prostog razloga što će to ostati za 10, 15, 20 godina da Bog da zdravlja, pa kad budem gledao, oni kad budu bili već i momak i devojka i stasali možda ljudi, ostala je uspomen, eto, kad su bili neki balavci mali. Otkud opet i tvoja supruga u spotu? Meni potpuno logično. Zauvek mladi, čitava ta priča. Pa s kim imam dete nego sa suprugom? Da imam dve crte, a da je neko tu nekako... Znači, čekaj, odatle potekla ideja od te dve crte? Od te dve crte, naravno. I plus bili smo zajedno u Parizu na nekom putovanju gde smo snimili te kadrove koje smo iskoristili kasnije za spot. Eto, to je razlog. I opet, eto, žena. Što da nemam ženu u spotu? Ja se slažem u potpunosti da bude u svakom spotu toliko i lepa i sve da, što se mene tiče, mogu stalno da je gledam. A dobro, ti uvek imaš nekako pesme, snimiš u skladu sa tvojim trenutnim situacijama. Ispratili smo da je bilo zaista nesrećnih slučaja u tvojoj porodici. Neću na to da se osvrćem. Ispoštovanje prema tebi. Posvetio si i pesmu i svom preranom preminulom bratu i sve ostalo što se desilo, ali ne mogu da ne pomenem ovu situaciju. Sad slegle su se malo, Marko, strasti i tvoje razmišljene. Ti si čovek koji je smiren. Čitali smo u medijima šta se desilo sa tvojom suprugom, da je zapravo uhapšena. I opet se to dogodilo i mi smo pričali i prošli put i ti kažeš da je sve to nekako bilo tada namešteno. Šta ćeš sada reći? Pa sad ću reći, pošto je javno lično, zovite nju pa pitajte. To ima neki opet sudski proces, kao što je recimo nekada bilo pisano isto za nju, dobijene su sve te parnice, ostala je jedna parnica na sudu, ali to nikoga ne zanima. Da smo mi na sudu dobili. Kada se završi sve ovo, pitaj me kakav je sudski epilog i to će biti i odgovor na sve ovo. Jesi osetio izvesnu stranu možda i... Evo, ja sam pronašla zapravo naslov. Ona mu je najvažnija nakon Marinog hapšenja. Bulat sređuje njen salon. Oni su te tamo zatekli kako ti sređuješ salon i prema njim. Kome zateku? Novinari na Novom Beogradu. Lokal kada si sređu. Bulučaš me za jezik, stvarno. Pa ne može jedan novinarčić tu koji obleće kao mačak oko slanine, prišao
pitao me nešto, ja sam rekao isto tako pitanju što pitaš mene. To je moj odgovor. Da. Nećeš da se izjašnjavaš po tom. Ne, ja, znači, ja ti opet kažem, ja bih morao sad celu emisiju ti pričam o jednom intervjuju, šta je istina ili nije istina. A koliko trpi tvoja porodica zbog svega ovoga? Jedno je pokupiti staklo ispred lokala, a drugo je sređivati lokal. A pošto oni nemaju šta da napišu, oni moraju da nešto pišu. Kako ti, ali ti stvarno se praviš naivna sad u ovoj situaciji ili si naivna? Znači, kada se nešto dešava i niko nema ni jedno slovo o onome što se dešava, on mora da izmisli ne slovo, mora da izmisli intervju. Mora da izmisli priču. U istom to intervju ti piše koji je objavljeno kako ja dajem instrukcije staklorezcu kako stavlja staklo. Ja dajem, pa sam ja staklorezac. Sam ja staklorezac da ja majstoru za kola ja da mu kažem kako mi popravi kola. Marko daje instrukcije staklorezcu kako da zameni staklo. Majke ti. Koja je to rečenica? Koja je to istraživačko novinarstvo? Dajte, ljudi, ozbiljite se. Koliko je pretrpela tvoja porodica zbog svega ovoga što se desilo? Pa ne znam. Ne znam. To ti je kao bombardovanje. Posljedice će se osjetiti posle određenog vremena. Ne znam. Ja ne osjećam nikakve posljedice. Jesi li možda sve uputio što si imao da kažeš upravo i ovom pespom i ovim spotom? No ne, ovo nema veze sa tim. Mi dok smo ovo radili, to ništa se od ovog nije dešavao. Aha, to je... Mislila sam nema to nikakve veze. Nikakve veze nema jedno s drugim. Ali neko može kroz ovo da vidi. Život ide dalje, nasmijani smo, idemo dalje. Ja sam recimo tako shvatila. Da, ja bi trebao cijelo emisiju, ovo bi trebao sad postane život priča ili ti postane to neka druga emisija pričujući o tome. Drugo, ona je sad ispada da je javna ličnost. Zovite nju, nek dođe, nek priča šta god da će priča. Nemo da ja pričam o moje žene. Malo je to degutantno. Dobro. Dobro, onda ćemo staviti tačku tu. Pošto nećeš da pričaš i to je okej, tvoje pravo. Nije ona, kako bi rekao, nema govorne mane i možda pričaš. Pitajte ja ko će pričati, što mene pitate. Dobro, zvaću je. Mislim, to je stvarno činjenica tako. Ja sam došao zbog sebe. Dobro, nego je tvoja žena, ti si javna ličnost, eto gotovo 30 godina, zbog toga tebe pitam. Ja sam u svoju ženu i to je to kao što vidite da sam u svoju ženu. Bravo. Uz nju si. Naravno. Kako utiče čitava ova korona, svesni smo, na tvoj posao, na čitav tok i posla i privatnog? Nije lako snaći se u svemu ovome, ali čini mi se da ti uvek nađeš neki svoj način, kao da imaš neki ipak recept i da se izboriš sa svim. Pa ovdje ne govorimo o meni kao pojedincu, ovdje govorimo o čitavim nacijama, ljudima koji se bave delatnostima, koji su usko povezani sa ugostiteljstvom, hotelijerstvom, turizmom, zabavom itd. Gde su ljudi osakaćeni i, da kažem, onemogućeno im je da rade posao. Meni je onemogućeno da radim posao koji volim. Da. Ja za džabe sad, evo, hoću da pevam za džabe, ne možeš ni za džabe da pevam. Ne možeš. Ne daju ti da radiš ono što voliš. Ne radi se sad o novcu. Evo govorim o novcu, sad ne radi. Da uzmem da pevam. Pa zar nije sramota naslov uhapšen Darko Lazić peo pred 25 ljudi? Pred 25 ljudi. Pa koliko u Maksu imate ljudi? Koliko imate u Lidlu ljudi? Koliko imate, ne znam, u pošti ljudi? Evo baš je danas osvanulo u Lidlu kolika je gužva i Nova S je prenela portal to. Razumete? Znači, ispada, znaš, mi širimo zarazu. Ja kad bi odmah bio ušla interventna, pa bi bio naslov ko zna koji za mene. Ne znam ni ja šta sam radio. Bolje onda nemoj da... Pa ne, evo. Onda budi na Instagramu kao što i to radiš. Pa to sam dva puta tako da ikako radim. Jako je lepo. Jer ti znači prosto na taj način da budeš sa svojom publikom. Divni su komentari, ja sam se uključila. Znači mi da pevam i da se smijem, iako ja ne znam da sviram. Tamo je rekao da sam na vreme počeo, možda bi za ovih godinu dana. Ne, možda, sigurno bi naučio i da sviram za tih godinu dana. Ali nema se vremena opet od dece, kažem. Da. Dobro, dobre su reakcije, to si u pravu, ljudi su nasmejani, naručuju pesme, ja sviram, pevam. Ljudi te jako vole. Ljudi te jako vole i kada se govori o tebi, malo ko, eto, čitala sam i komentare i za pesmu i za spot, sve su to onako da iscitiram, to Marko Kralju, svaka čast, ovo smo čekali i tako dalje i tako dalje. Mislim, to sve je neki dokaz i pokazate. Pa ljudi su željni izlaska. Pa to svakako. Ja sam čuo sa drugom, kaže, žena mu se iznervirala. Što si iznervirala?
Tamani kaže, počela pije, a morala da uspava decu. Kaže, molim te, najavi ranije ili za te porodične ljude moram termin neki da im... Kad bi to onda trebalo, oko 4-5? Pa ne znam sad, ili pre kupanja dece, ono oko 6-8, od 6-8, pošto ono 8-9 kupanja dece večera i na spavanje. I gotovo, da. Jedino tad. Pa jedino tad. Da. Ali dobro, je li planiraš to da ti bude i praksa zapravo da se tim putem... Pa ne znam, ja sam to spontano, ja to ne mogu ni da planiram, moramo da budemo sami kod kuće, ne mogu da sviram i pevam dok, ako su deca tu. Znači, moraju deca budu kod bake da spavaju, da bi ja mogao eto, da upolim klavijaturu i da... Ali stvarno sam to radio spontano, ništa sa nekim predumišljajem da se nešto desi. Jer to treba najaviti nedelju dana ranije da ljudi znaju da će biti nešto, onda će više ljudi to i... ispratiti i gledati. Ali dobro je ovako. Dobro je i ovako. Bitno je što ti kažeš, dobro je da se dešava nešto i ljudi da imaju na taj način da se druže sa tobom. I to je lepota tih društvenih mreža. Znaš, opet smo svi nekako prisutni. Jeste varka, ali kakva takva je. Vratite nam laž, bila je lepa, što kaže doktor Nela. Imate video i ton, to je najbitnije. E, to. Što se tiče daljih nekih planova, Marko, da li planiraš i dalje da nas obraduješ spotom za neke starije pesme? To sam upravo rekao za ti sigurno. Imam kupljenu jednu pesmu, napravljenu jednu novu pesmu. A ova ta što sam kupio je baš u duhu... Ne znam kako, u duhu svih ovih dešavanja što si mi pričala, namerno sam kupio pesmu koja odražava... Misliš na tvoj privatni segment? Evo ono što si spominjala malo prevezano za sva ta dešavanja. Kupio sam pesmu koju nisam ja pravio i koja je tako. Dobro, a koja je u duhu i tih nekih serija koje su aktualne i taj, ne znam, i Južni vetar i Klan i... Vidim da nešto se gura ta priča, onda sam takvu pesmu i kupio. Onda možda misli kakva je pesma. Jedva čekam da čujem, to je sigurno. Ostavit ću ti kad se završi emisija. Obavezno, da znaš, baš me zanima. Da, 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 skroz je, znači u gang. Folk gang. Izmislio sam novi stil. Folk gang. Pazi, sad smo, ovo je otišlo, znači u etar, to je to. Ne može niko da ti preuzme. Autorska prava, autorska prava. Molim lepo. Folk gang ili gang folk, kako hoćete. Hvala ti, Marko, najlepše na gostovanju i na priči iskrenosti i na tvojoj energiji i što ne odustaješ. Znaš, ti si zaista jedan veliki borac. Nema posustajanja nikada. Ti si veliki borac. Hvala. Hvala. Uživamo još jednom. U 31. vek slušamo sada i gledamo. Malo Star Warsa. Da, da, da.